Novi stvaraju budućnost, a mladost najviše sanja. Vito Studentis vam u ovoj epizodi predstavlja studente koji su započeli borbu za bolju budućnost. Popularnost medicinskog fakulteta već je prešla u tradiciju. Pre nego što se upišu na novi fakultet, studenti znaju da je teško, da se dugo studira i da ima mnogo da se uči. Međutim, oni imaju veliku ljubav prema medicini i veliku potrebu da jednog dana pomažu drugim ljudima. I to je za početnu odluku sasvim dovoljno. Mi smo posetili Anatomski institut, gde studenti prve godine moraju da savladaju osnovu medicine – anatomiju. Medicina je nešto što najviše volim i jedini posao koji bi sutra sa ljubavi mogla da radim. To sam upisala zato što ništa drugo nisam želela, prosto medicinu želim da upišem od kad sam se rodila. Medicina je dosta onako plemenita nauka, ako tako mogu da kažem, i ovde ima stvarno veliki broj sjajnih ljudi koje sam upoznao. Mnogi prijatelje sam stekao za jako kratko vreme i što se drugarstva tiče, znači to je super. Jedini problem jeste ogromna količina vremena koja odlazi na učenje. Nisam se ni u jednom momentu pokajala što sam upisala medicinu. Izuzetno je teško. Vrlo su teški, komplikovani predmeti. Tu je naravno anatomija koja je ubedljivo najveći problem svima, ali tu je i histologija koja nekako uvek tu prati. Dva, na prvi pogled, jako teška predmeta, ali jako zanimljiva. Znači, to je ta prednost medicine. Anatomija je na prvoj godini najteži ispit i bez sumnje ima najviše gradiva, mnogo novih pojmova, termina i uopšte način učenja anatomije je novina. Sve ono što radite u srednjoj školi, pre fakulteta, ne uči se na onaj način na koji učite anatomiju. Na anatomiji imamo dve sale, to su osteološka sala gde radimo sa kostima i imamo sale u kome su kadaveri, odnosno leševi. A moj prvi utisak nije bio tako, znači bilo je ljudi koji su padali u nesvest, kojima i dan danas ne mogu da se naviknu na miris formalina, da gledaju to. Ali meni je to, patologija mi je ljubav, tako da meni je to super. Ti leševi, to sam jedva čekala da vidim i da krenem da radim sa tim. Na svakom stolu mora da postoji, znači na svakoj vežbi imamo posebnu grupu, ili su to ekstremiteti, ili trup, grudni koš ili glava. I na svakom stolu ima po 5-6 učenika koji gledaju i slušaju šta profesori objašnjavaju. Na salama gde su kadaveri, odnosno leševi, tu radimo uglavnom organe, arterije, vene i to je baš je veoma zanimljivo. Kako učiti, to je to čuveno slavno pitanje, ali niko u principu, mislim ja barem za sada nisam siguran da li učim na pravi način ili ne, znači još se pronalazim. Kad učim, učim, kad ne učim, ne učim. Odvojim određeno vreme kada intenzivno učim. I onda ostalo vreme, lupam, učim 3 dana intenzivno i onda 2 dana iskoristim da se maksimalno odmorim. Mislim da to ne treba da se traumiramo pretežno, jer uvek ima popravni. Za sve, znači za svaki vid ispitivanja uvek ima popravni i uvek može da se položi bez problema. Romski obrazovni fond u saradnji sa Fondacijom za otvoreno društvo iz Srbije i Mađarske objavili su konkurs za stipendiranje romskih učenika u oblasti medicine, stomatologije i farmacije. Ove godine biće dodeljene godišnje stipendije u iznosu od 1290 € za srednjoškolce i 3335 € za studente. Osim novčane pomoći, program stipendija uključuje i mentore, čime je studentima obezbeđena pomoć i podrška tokom studiranja, kao i pripreme učenika i studenata za polaganje prijemnih ispita. Konkurs je otvoren do 15. juna.
Sekcija za kriminologiju Srpskog udruženja za krivično-pravnu teoriju i praksu otvorila je konkurs za nagradni temat. Tema je mladi i kriminalitet i pravo učestvovanja imaju studenti mlađi od 25 godina koji pohađaju odgovarajući smer visokoškolske ustanove u Srbiji na kojoj se kao nastavni predmet izučava kriminologija. Štampani primjerak rada do 16 kucanih strana, potpisan šifrom, sa naznakom za nagradni temat, treba poslati na adresu Pravnog fakulteta u Beogradu. Rok za dostavljanje radova je 1. novembar 2012. godine. 21-godišnji brucoš Derek Lowe, koji studira elektrotehniku na Univerzitetu Berkeley, osmislio je potpuno automatizovanu sobu koju koristi zajedno sa svoja 2 cimera. Za sve je utrošio svega nekoliko stotina dolara i 3 meseca rada. Neke od automatizovanih stvari u ovoj neobičnoj sobi su paljenje svetla, dizanje zavesa, alarm tačno u 8 sati ujutru. Soba se u tren oka pretvori u željeno stanje, a neki od ponuđenih modela su romantični za učenje, za spavanje, za druženje. Postoji i poseban prekidač pod nazivom Hitno, koji sobu pretvara u plesni podijum. Sigurno niste zaboravili studente koji su svojim inovacijama obeležili 2011. godinu. Sećate se Strawberry tima koji je napravio prvi solarni punjač za mobilne telefone. Vita Studentis vas podsjeća na tu priču i otkriva njihove nove planove. Imamo prosek godina svega 23 i bavimo se razvojem i promocijom u oblasti obnovljivih izvora energije. Jagodu smo izabrali jer predstavlja neko novo vrijeme. Jagodica je prvo voće koje sazreva u proleće i kao tako je vesnik neke nove energije koje se stvara u prirodi. U timu postoje studenti sa različitih fakulteta, postoje studenti sa elektrotehničkog fakulteta, najveći broj, postoje studenti sa fakulteta organizacionih nauka, sa fakulteta dramskih umetnosti i sa mašinskog fakulteta. Mi stvarno verujemo da je upravo ovaj spoj studenta sa različitih fakulteta doneo stvari najbolje rezultate, zato što svako ima drugačiji pristup problemu. Do sada smo razvili Strawberry drvo. To je javni solarni punjač za mobilne telefone koji smo postavili na 3 mesta do sada, u Beogradu, Obrenovcu i Novom Sadu. I postavit ćemo na još, verovatno, 10-ak mesta u toku ove godine u Srbiji. Danas u Srbiji ima više mobilnih telefona nego što ima ljudi. I s vremena na vreme se svakome od nas desi da smo napolju van kuća, da nam se baterija telefona isprazni. I tada bi bilo jako zgodno kada bi postalo neko mesto u gradu kojem je usput, gde možete svratiti na par minuta i dopuniti bateriju. Prvi uređaj Strawberry drvo je postavljen u oktobru 2010. godine na glavnom trgu grada Obrenovca i tada u tom trenutku je to bio prvi uređaj ovako napravljen, znači prvi na svetu. Najveće priznanje koje smo dobili je da smo osvojili prvo mesto od strane Evropske komisije na takmičenju Sustainable Energy Europe, odnosno Održiva energija Evrope, gde su se birali najbolji projekti iz oblasti održivog razvoja i mi smo prošle godine u aprilu kao najmlađi tim i kao jedini tim iz zemlja koja nije članica Evropske unije osvojili prvo mesto. Najbitnije je da pored tih nekih školskih obaveza pronađete na koji način da primenite to što ste naučili i započete nešto novo. Sada radimo na razvijanju novih uređaja sa kojima ćemo da izađemo do kraja ove godine i nadamo se da ćemo do kraja ove godine takođe prići nekim velikim evropskim gradovima i tamo postaviti naše Strawberry drvo. Zbog čega smo i počeli da se bavimo je želja da približimo čiste izvore energije svim ljudima i da ih stavimo ljudima na dohvat ruke. Da svi ljudi mogu da svaki dan koriste čiste izvore energije i da ih time edukujemo za vreme koje dolazi, za koje verujemo da će se jednog dana ceo svet napajati čistim izvorima energije. Da bismo gradili budućnost po svojim željama i snovima, potrebno je da vodimo računa da se u sadašnjosti ne dogodi ono što ne želimo. Tema zdravlja je neželjena trudnoća. Vita Studentis poručuje devojkama da se pametno čuvaju ako ne žele da ostanu u drugom stanju, a momcima da vode računa o svojim devojkama. Studentkinje dolaze po savet kod nas već kad je trudnoća u toku. Znači,
Ono što bih ja ovom prilikom apelovao jeste da dođu pre nego što planiraju da imaju odnose. Da im kažemo kako da se zaštite od neželjenih trudnoća. Ja sam student 4. godine na Tehničkom fakultetu i imam u principu dosta ambicije za dalje i za karijeru, naravno porodice i posao, sve onako po redu kako i treba da bude u današnje vreme. Što se tiče trudnoće i abortusa, to u mom životu jednostavno ne postoji scenario za to. Koliko dođe do neželjene trudnoće, ja bi se lično odlučila na abortus. Veći bi bio problem da održim tu trudnoću i da se izborim sa svim ostalim obavezama koje dolaze uz to, nego da jednostavno nastavim svoj život i planove u životu kao do sada. Ne kažu obično roditeljima ono što je prva greška. Znači, porodica je ta koja u tim trenucima treba da da podršku. A mi kao zdravstveni radnici smo tu da ih podržimo ma kakva bila njihova odluka. A opet smo tu da malo navijamo za život. Tako, ali moramo opet s druge strane uvažiti njihove argumente. Znači, tu su i socioekonomski status, opterećenje koje će nositi kroz ceo život ukoliko se opredeli za prekid neželjene trudnoće. Jedan ne isključuje drugi. Znači, ako rode mogu nastaviti, izvedu tu trudnoću do kraja, mogu nastaviti fakultet. Obično to zahteva neku pauzu od 1 ili 2 godine, ali nije se srušio svet. Da se desi mojoj devojci neželjena trudnoća, prvi pazio da se to ne desi. Ali kad bi se to već desilo, pa rekao bi da zadrži dete i ništa. Pokušao bi nekako da uskladim porodičan život i studentski, koliko je to moguće. Ali protivnik sam abortusa. Mislim da ni po koju cenu ne bi trebalo da abortira, jer ništa nije vredno da se ubije jednom nedužno biće. Mislim da koliko god ispred ostalo i kako god da su okolnosti, da treba da se udaji, da to dete rodi, pa fakultet nikad nije kasno. Pa nezrelo je ako se ne koristi kontracepcija uopšte, ali ako se već to desi, ja sam protivnik abortusa. Sada, mislim, ne znam, zavisi kako je stanje sa dečkom. Mislim, ako je dečko, ako želi da to dete zajedno, ne znam, odgajaju, onda je to okej, ali ako ne, treba da postoji podrška roditelja ili nešto, pošto je stvarno sama teško da bih to uspela. Mi izvršimo negde godišnje oko 40 do 45 instrumentalnih, znači, prekida trudnoće abortusa. Ne mogu da vam kažem koliko je taj procenat na nivou studentske populacije, jer one prekide trudnoće mogu da izvrše i u drugim zdravstvenim ustanovama. Pominju se na nivou Srbije cifre od nekih 100, 150 pa i 200 hiljada prekida neželjenih trudnoća tokom godine. Ja lično smatram da je to malo preteran broj. Najgori vid kontracepcije jeste instrumentalni prekid trudnoće. Postoji cela paleta kontraceptiva koja je dostupna i prosto je neshvatljivo da u 20. na početku ovog 21. veka imamo toliki broj neželjenih prekida trudnoće. Poseban gost u ovoj epizodi je Marko Šelić, poznatiji kao Marcello. Ovaj poznati reper bavi se i pisanjem romana i stripovima. On se trudi da promeni budućnost kritikom sadašnjosti. Bila jednom zemlja bez glave i repa zbunjena čeka. Nekad sve je probala, o sebi nije našla leka. Senka na njome stajaše, nadri doktori bajaše, u nadi dokoni lajaše. U stvari zlokobni tajac je dozivao kišu bez dodola. Pa kažu da ono čuveno od kolevke pa do groba najlepše je đačko doba, jel? Ali ja bih kazao da je studentsko lepše, jer ovo đačko, sad kad se setim, mi deluje dosta traumatično. Sam jedan od onih ljudi koji još uvek povremeno imaju snove tipa pa sad je pismeni iz matematike, pa ja ništa nisam spremao za taj pismeni. Sad koliko ima do kraja časa, sad će neko da me prozove da odgovaram. Na faksu, dakle, sve to prestaje. Tu si utopljen u masu, ali na jedan način koji nije obezličavajući, nego baš lep, u smislu da sve ti je dato. Možeš da odgovaraš danas, a i ne moraš. Ništa ne boli da vratiš pitanje ako ne želiš da odgovaraš, nisi spremio dobro, niko neće te kinji na roditeljskom sastanku. Nalupio rukom o astal, ustao i glasno rekao svima boli nas. Taj eho sećanja što drobi s nas.
Svi mrtvi spremni su za krajnji rat. Ljudi od zemlje na zemlji, a gore vajni srat. Nama pripada raj. Studirao sam i studiram srpski jezik i književnost. To je na Filološkom fakultetu u Beogradu, čuveni smer 01. Zašto mislim da je prosek važan? Mislim da su ocene važne, iako često, što ono kažu, umeju da ne budu merilo znanja. Trebalo bi da znače tebi, jer to voliš. Modernije rečeno, ložiš se na to. I možda taj izraz uopšte i nije pogrešan, možda je baš potpuno adekvatan. Treba biti fanatik kad su dobre stvari u pitanju. Treba nešto voleti koliko voliš sebe jer te čini. Ti, tvoji roditelji i tvoj grad. Večni ljubavni trogao. Šta ćeš da budeš kad porasteš? Kažeš to i to ćeš. Možda neko s manje znanja dobije posao, možda je neko član neke partije pa prođe bolje, možda neko ide u reality program pa zaradi više, ali to nije tvoj kriterijum, to nije tvoja staza i to te ne zanima. Ne upoređuješ se sa time, upoređuješ se sa sobom i sa onim šta si sebi zacrtao. Gle čuda, imaš hir da u umetničkom nemiru sebi tražiš mir, o ne, loš sin, kada nije skroz čist, zar u današnje vreme šta ćeš da jedeš moj ti? Koliko god prepreka bilo, savjet studentima je da bezrezervno veruju u svoju ljubav i sklonost prema zanimanju koje su odabrali, da to izguraju do kraja uprkos ne samo preprekama, nego i ogromno nepoverenju oko njih i da jednostavno shvate da dobar stručnjak uvek nađe načina da ispliva, bez obzira da li se radi o arhitekti ili o pekaru. Onaj koji zaista ume i voli ono što radi, naći će put čak i u okolnostima kao što su naše. Nisam to što misliš, ja sam daleko veći, nisam ni isti ko juči, sad sam neko treći. Da li sam slič ni ja ili osoba, ja nisam ti ni ti ja i još ovo znam, nisam ono što meni kažu tvoje reči, ja nisam ni ona i od juče, sad sam neko treći. Ništa ne pametujem iz svoje mudrosti, nego iz iskustva. Ja sam ipak Srbin, ja učim na svojim greškama isključivo, jer, znaš, imaš ono kao pametan se uči na tuđim greškama, budala na svojim. To ne važi za nas, jer naš narod uvek razmišlja ovako. On se zeznuo zato što je budala, to se meni neće desiti. Krenimo od savremene žene, ona ne gubi vreme, ona gubi nevinost na vreme. Sa 13 krene, do 20 već je profi i kapira da se njene usluge jako cene. Sa druge strane imamo fino vaspitane ortake koji ne vole nikog drugog osim mame, jer mama zna da kuva i mami nije problem da usisa, da opere, da ispegla za orden. Ono što ja mislim da treba našem društvu i ono što bih ja savjetovao ljudima mlađim od sebe, jer kad kažem mladim ljudima zvuči kao da isključujem sebe. Nikako, imam samo 30 i to nepunih. Treba biti cepidlaka. To je ono što nama fali. Dakle, ali ne u kombinaciji sa nam ćorlukom. Samo insistirati na preciznosti. Ako si odlučio da budeš lektor, ima da ispravljaš svaki zarez. To se od tebe hoće, to je tvoja struka. I tačno je da naše okruženje je stalno u tom nekom previše fleksibilnom štimungu. Pa dobro, može i ovako. A dobro, ajde, sad ti. Ja ne mislim da treba ispravljati prodavca na pijaci kad pogreši padeš. Jer to je nam ćorluk. To je preterivanje. Ali dopustiti da novine izgledaju polupismeno, recimo, ili mediji, generalno, to je nešto što ne bismo smeli da dalje dozvoljavamo sebi. I da ne dužim, čime god da se čovjek bavi, ja sam se sad uhvatio za svoju struku, jel? Ali čime god da se bavi, treba biti cepidlaka, samo da te to ne povuče, a postaneš neprijatna osoba. Filteri, iskaz. Tebi je celi taj svet, svedeš na sve i plaštinku, tako da menjaš put kad ti si taj virus voda. Bilo kada i bilo gde, humanost je uvek potrebna. Vita Studentis vam predstavlja studente koji misle na budućnost onih koji nemaju lepu sadašnjost. Oni se trude da daruju ono što je od neprocenjivog značaja. Osmeh. Osmeh na dar je prva studentska humanitarna fondacija u Srbiji i na Balkanu. Nastala je formalno pre 3 godine, međutim, mi se organizujemo i radimo već 5 godina. U pitanju su ne samo studenti Pravnog fakulteta u Beogradu, već naši članovi su svi studenti širom Srbije sa raznih fakulteta, sa svih univerziteta u Srbiji. Ono čime se mi bavimo je pre svega pomoć ugroženoj, socijalno i zdravstveno ugroženoj deci.
Trudimo se da pomažemo institucijama koje se bave o deci bez roditelja, pomažu deci ometene u razvoju i kao jednu najveću našu akciju bih napomenula da pomažemo deci sa Kosova i Metohije. Osim što studenti vode jednostavan život koji se svodi na njihovo polaganje ispita i obaveze koje su u okviru fakulteta, isto tako trebaju razmišljati i o toj deci koje čekaju na neki osmeh, koje čekaju na neku pažnju. Osim Pravnog fakulteta u Beogradu, u radu akcije te same fondacije učestvuju i studenti sa ekonomskog, mašinskog, geografskog fona, kao i studenti sa univerziteta u Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu. Od ove godine i studenti iz Jagodine priključili su se našoj fondaciji. Poznaju se različiti ljudi, deca, razne porodične, razne životne situacije. Jedno jako lepo iskustvo, pritom jako humano i vrlo poučno. Svako to dete kome pomognemo nas obavezuje da radimo još više i da još više sebe damo kako bismo mnogima još izašli u susret i pružili im ono što im je preko potrebno. Medicinski fakultet u Beogradu je jedna od najvećih i najstarijih institucija u okviru Univerziteta u Beogradu, a svakako je najstariji i najveći fakultet za medicinsku edukaciju na ovim prostorima. Tradicija medicinskog fakulteta traje preko 90 godina. Mi smo jako ponosni na tu tradiciju, ali sa druge strane tradicija nas obavezuje i dalje da budemo jedan od najuspešnijih fakulteta u okviru univerziteta. Da vam poželim dobrodošlicu u Muzej Instituta za anatomiju. Ovaj muzej je otvoren 1981. godine, a zato je zaslužna profesorka Vera Draganić, koja je osnivač ovog muzeja. Ovaj muzej je inače naš ponos i tu između ostalog ne samo što pokazujemo preparate studentima, nego držimo i seminarsku nastavu. Anatomija je, sigurno je široko poznato, najteži, najgori, najumrznutiji, a u isto vreme najpotrebniji predmet prve godine medicinskih studija. I vrlo često se nekako, kada se kaže medicina, podrazumeva u isto vreme i anatomija. Tako da je anatomija u još i davnim vremenima postala paradigma za medicinu. Tako je i dan danas i zato studenti od prve godine moraju prvo da progovore anatomski, a da bi progovorili anatomski, oni moraju da nauče prvo termine koje mi insistiramo da budu na latinskom, a oni će kasnije to koristiti u toku svoje medicinske prakse. Pored toga što moramo studente da naučimo medicinu, oni moraju da ovladaju odgovarajućim veštinama, kliničkim veštinama, takođe moraju da nauče kako da se ponašaju u kontaktu ne samo sa pacijentom, nego i porodicom samog pacijenta. Tako da su u tom smislu studije medicine prilično zahtevne za studente. Lepša strana budućnosti je mladost kakvu smo vam danas predstavili. Lepa, pametna, uspešna, humana, željna znanja. Podsjećamo vas na reči Viktora Hugoa. Usuditi se, to je cena napretka. A mi vas savjetujemo da se usudite da promenite ono što vam se ne sviđa. Pozivamo vas da nam pišete na vitostudentis@rts.rs i da nas pratite na sajtu RTS-a. Do sledećeg gledanja, mislite o svojoj budućnosti.